Zahvaljujemo se članovima Crvenog krsta što su uvek setili nas. Ovo je stvarno karakteristična grupa iz osetljivih porodica. To znači prvenstveno zbog druženja i uvek bih naglasila taj aspekt kada su korisnici dnevnog boravka u pitanju i deca sa smetnjama u razvoju. Vrlo je bitno, počevši od toga da se čuje i da se na neki način i na ovaj način integriše u zajednicu, a moram istaknuti i onaj aspekt socijalno ugroženih porodica, gde nam znači svaka pomoć. Najsad smo došli do ovih prelepih prostorija gde svaki korisnik ima sigurnost, roditeljima puno znači. Mi smo počeli sa tim načinom da, s obzirom na ovakav prostor koji sada imamo, mogli smo proširiti svoje usluge i okrenuli smo se i otvaranju grupe za najmlađe. Znači, na onom prvom koraku, kada se roditelji susreću sa dijagnozom i kada, nažalost, nailaze na tu prepreku da ne znaju šta će i kako će dalje. Naš cilj je da, s obzirom da smo sada i da imamo uslova, ne samo što se tiče kapaciteta, već i ljudskog resursa, možemo pružiti tu vrstu usluge. I naravno smo zadovoljni.